Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jednu temu koja je zapravo jedno sećanje na jednu crnu i strašnu nedelju koja je bila početkom oktobra 2007. godine u Srbiji. U crnim hronikama nedelja između 5. i 12. oktobra 2007. godine ostaće upamćena kao crna nedelja porodičnog nasilja u zemlji Srbiji, zato što je tada za samo 7 dana ubijeno 20 ljudi u porodičnom nasilju. I da ne bi sada obradili svih 20 slučajeva koji su se desili tada te crne nedelje, obradit ćemo jedan koji je po mom izboru možda najstrašniji i najmonstruozniji. Da se razumemo, svako ubistvo je strašno i monstruozno. Ali ovo o čemu ćemo večeras pričati, što se te nedelje desilo u Mladenovcu, bukvalno je ljude ostavilo bez teksta. A kako je sve počelo? Jedan Mališa, čovek koji je imao 52 godine, Mališa M, koji je živeo u naselju Selters sa svojom porodicom, trebao je da se javi u policiju na jedan informativni razgovor, zato što je imao prijavu od svoje supruge zbog nasilja u porodici. I 11. oktobra 2007. godine policijska patrola je oko 17 časova stala ispred njegove kuće kako bi mu uručila poziv da se javi sutra dan na informativni razgovor u policijsku stanicu. I policajac, kada je došao do ulaznih vrata, odmah je osetio neki strašan smrad. Znao je da se nešto strašno desilo u toj kući. Pozvonio je na vrata, niko se nije javio. Uhvatio se za kvaku i na njegovo iznenađenje vrata su se otvorila. Ali odmah čim je otvorio vrata, njega je zapuhnuo jedan strašan smrad. I policajac ne iz profesionalnog, nego iz životnog iskustva znao je da takav smrad može da dođe samo od nekog leša. Kada je ušao u kuću, odmah u hodniku kuće ugledao je mrtvog čoveka. Znao je da je nekoliko dana mrtav, jer krv je bila sasirena i smrdela je. Pored njega je takođe bio pištolj, a odmah na neka 2 metra od njega ležala je mrtva žena i pored njene glave se nalazio čekić. Policajac je ušao dalje u sobu i u dnevnom boravku na foteljama nalazila su se još 2 leša. Leš jedne mlade devojke i leš jednog mladića. Policajac je jedva suzdržao sebe da ne povrati, istrčao je napolje i rekao je kolegi u automobilu šta je zatekao. Odmah su obavestili svoju policijsku stanicu, koja je javila svojim pretpostavljenima u glavnom SUP-u šta su zatekli na naznačenoj adresi i policija je odmah izašla sa istražnim sudijom koji je došao iz Beograda i počeo je uviđaj koji je trajao do kasno u noć. A ko su bili članovi ove izmasakrirane porodice? Najstariji član ove porodice bio je Mališa M, star 53 godine. Domaćica ove porodice bila je Slavica M, stara 48 godina. Deca ovo dvoje mrtvih supružnika zvala su se Miloš, star 28 godina i Jelena, stara 27 godina. Svi su bili u šoku kada je ova vest sutradan objavljena u novinama. Prvo su se pojavile špekulacije ko je moglo da izmasakrira i ubije ovu porodicu. Ali odmah na uviđaju malte ne bilo je jasno sve 1/1. Glava porodice, znači Mališa M, najverovatnije, kako su došli do zaključka istražni organi i samo njemu znanih razloga, izvršio je ubistvo svoje porodice, a posle toga je digao ruku na sebe. Pre svega, on je sa svojom suprugom Slavicom i sa svoje 2 dece došao u naselje Selters, a inače doselio se iz jednog obližnjeg sela u okolini Mladenovca, 7 meseci pre ovog strašnog događaja. Inače, Mališa je bio radnik
železnice. I on je u svom selu, gdje je živeo sa svojom porodicom pre doseljavanja, važio za čoveka koji je dosta problematičan. A znate iz kog razloga? Pre svega nije se družio ni sa kim. Voleo je da sve bude po njegovom, a kada popije bio je baš agresivan i provocirao je često na svađe. Tako da su ga izbegavali i njegovi prijatelji i kolege sa železnice gdje je radio. I on je do pre samo godinu dana, znači do 2006. godine, bio radnik ove firme. A onda je podneo zahtev da mu se isplati neka otpremnina i otišao je na biro. Valjda je trebao na birou da bude nekoliko godina kako bi otišao u penziju. Što se tiče njegove supruge Slavice, ona je radila u jednoj uglednoj firmi iz Mladenovca. A inače, ona je završila srednju ekonomsku školu i ona je rođena u Mladenovcu. Imala je i svoj stan u tom gradu. Međutim, kada se zaljubila u Mališu i kada se udala za njega, prešla je da živi u njegovom selu. Taj brak, kako govore ljudi iz njihovog sela i kako su izjavili za sve novine u Srbiji, kao što su recimo Blic ili Politika, taj brak je bio od samog početka turbulentan i, kako oni kažu u selu, veoma glasan i javan. A zašto? Zato što su se svakog dana svađali i tukli. Ne Slavica sa Mališom, nego Mališa je tukao Slavicu. Od samog početka braka. Slavica njega nikada nije prijavljivala. Ona je često odlazila na posao sva modra. Često je lagala svoje komšije, prijatelje i poznanike, te da je pala, te da se udarila, te da ju je udarila grana od neke šljive i svašta nešto. Pričala je neke stvari koje ne piju vodu. A svi su znali da ju je muž tukao malte ne svakodnevno. E sada, zašto je sve ona to trpela, to je samo ona znala. Nekada je znala da pokupi decu i da ode za Mladenovac u roditeljski stan. Međutim, posle nekoliko dana ona bi se vratila u Mališinu kuću i nastavili bi da žive zajedno. Svi su joj davali savete iz sela, koji su bili, znači, pravi prijatelji Slavičini, da se ona razvede od Mališe i da uopšte se više ne vraća sa decom iz Mladenovca za selo. Ali ona ih, nažalost, nije poslušala. Mališa je uvek nalazio neki način da je ubedi da više neće da je tuče. Ona bi mu naivno poverovala i vratila bi se ponovo Mališi i bila bi opet podvrgnuta maltretiranju, batinama i šikaniranju. E sada, prolazile su godine, sve ona to trpela. Nikada nije prijavljivala svog supruga niti u policiji, niti se žalila puno komšijama. Stalno je lagala i pravdala svog supruga nasilnika. Međutim, komšije su počele da prijavljuju Mališu. I nekoliko puta je dolazila interventna policija da bi sprečila to nasilje u porodici. Međutim, Slavica bi rekla da on nju nije maltretirao i to se završavalo malte ne na lažnim komšijskim prijavama. E sada, ja to zaista ne mogu da opravdavam, bez obzira koliko god da se žrtva plašila od svog mučitelja, Slavica mislim da nije imala razloga da trpi Mališu. Pre svega imala je dobar posao. Mogla je da se razvede od njega i imala je gde da se vrati sa decom. Imala je svoj lični stan u Mladenovcu, koji je nasledila od roditelja. Ja razumem kada neka žena trpi nekog mučitelja u porodici zato što nema gde da ode. Pa neke čak ne žele ni roditelji da prime. Pa od muke ne zna žena šta će. Ali ovo apsolutno ne mogu da opravdavam nikako. Ova žena je imala gde da ode i ona je povremeno odlazila, ali ne znam zašto se vraćala. I šta se sada dešava? I deca su u jednom periodu, najverovatnije zbog neke nasledne bolesti, psihički popustila. Prvo Jelena, a kasnije i Miloš, dobili su izgleda neku naslednu
bolest od svog oca, što se tiče psihe. I bar pokazivanju nekih članova Mališine porodice, oni su se svi lečili na nekoj psihijatrijskoj klinici u Beogradu. Članovi Mališine porodice ovo su isto izjavili za Blic i za Politiku. Takođe, jedna rođaka Mališina rekla je da je Mališa bio jako prek čovek, da je voleo da popije alkohol i bez alkohola, kaže, bio je nedokazan, a kada popije alkohol, bio je pravi tiranin. I šta je on radio? Pošto je on radio tamo na železnici, pretpostavljam čuvar pruge koji ide i u slučaju nekog kvara on prijavljuje kvarove, a neke male kvarove otklanja sa svojom ekipom. Znači oni idu kao neka patrola prugom i popravljaju prugu gde treba. E sada, ti poslovi se rade ujutru rano, njemu je smena počinjala negde oko 5 časova, on bi ustajao u 3:30 i pokazivanju njegove rođake, što je ona izjavila za Blic i za Politiku, Mališa nije ustajao sam, nego bi postrojavao kompletnu porodicu. Oni bi morali da ustanu kad i on. Pola sata pre njegovog polaska, da bi im on izdao dnevnu zapovest šta oni tog dana treba da urade dok je on na poslu. Ako slučajno ne budu to uradili, jadni oni. Možete da zamislite kakvu je on torturu vršio nad svojom porodicom. Oni su pod stresom, da li će otac da se vrati pijan, jer ako se vrati pijan, bilo šta da su uradili kako im je on rekao, to nije dobro i dobijaju batine. I svakog dana se, znači, iz te kuće čula lomljava posuđa, čula se vika za pomaganje batine. To komšije su trpele dok su trpele, više nije vredelo ni prijavljivanje, najverovatnije da su digli ruke od svega toga, a šta se sada dešava? U jednom trenutku Mališa, kada je dao otkaz u firmi, kada je uzeo tu otpremninu, odlučio je da se odseli iz svog sela. I kada su ga komšije pitale, pa dobro, zašto si stavio kuće na prodaju, on je rekao, ne samo da prodajem kuću ovde u selu, prodajemo i Slavičin stan u Mladenovcu i selimo se što dalje odavde. Našao sam jednu kuću gde me niko ne zna i ta kuća, kako je govorio komšijama, ima veliki podrum i odgovarat će mi jer hoću na miru da tučem i maltretiram svoju ženu i svoju decu. I da niko to ne čuje i da me niko ne prijavljuje. Bežim sada od vas, jer više ne želim da me prijavljujete policiji. I komšija mu je rekao, pobogu Mališa, ja te nikada nisam ni za šta prijavljivao i ne vidim zašto bi ti sada prodavao svoju dedovinu i da se seliš tamo negde bez razloga. On je rekao, ne, ja odlazim odavde i to je tačka. I tako se i desilo. U februaru 2007. godine Mališa je prodao svoju kuću, takođe su i prodali Slavičin stan u Mladenovcu, pazarili su kuću u naselju Selters pored Mladenovca, ali su odmah u dvorištu pored te kuće počeli da zidaju novu kuću. Mališa je govorio svojim komšijama gde se doselio da hoće da napravi kuću za svoju decu i nikome to ništa nije bilo čudno. Međutim, cela ta porodica je bila čudna novim komšijama, zato što komšije, kada su videle da on počinje da zida kuću, dolazile su da ga pitaju da li mu treba pomoć, u smislu fizičke radne snage, jer takav je običaj po Šumadiji. Kada neko zida kuću, onda dođu komšije i pomažu šta treba. I to besplatno. Međutim, on je rekao ne, meni ne treba ničija pomoć, ja želim da svoju kuću zidam sam, a ono što ne mogu sam da zidam, platit ću majstore. I on je tako i radio. I niko mu se nije ni mešao, niti mu je posle toga neko nudio pomoć. Takođe su bili vrlo nekomunikativni sa ostalim komšijama. Kompletno cela porodica, bar po kazivanju novih komšija. Oni kažu, sretnemo svakog dana ćerku, odnosno Jelenu, i ona stalno pita da li se mi od nekud znamo
pravi se kao da ih ne poznaje. E sada, da li je Jelena zaista imala neki ozbiljni psihički problem? Pretpostavljam da jeste. Možda zaista nije ni prepoznavala te ljude ili je možda imala taj neki svoj stil u toj priči zbog bolesti da tako priča, ja ne znam. To je samo ona znala zašto je takvu komunikaciju imala sa komšijama. E sada ja moram da napomenem da osobe koje odrastaju u porodici gdje je stalno nasilje, gdje je otac nasilnik, gdje ih svakog dana maltretira i tuče, ta deca kada postanu odrasle osobe, ona se jako čudno ponašaju i imaju nepoverenje prema drugim ljudima, zato što zamišljaju sve ljude kao tirane, jer smatraju da su i ti drugi ljudi isti kao njihov otac. Ja ne znam sada kakvi su đaci bili Miloš i Jelena. Njihova tetka, Mališina sestra, kaže da je Jelena završila srednju frizersku školu, ali da nikad nije radila. Da je Miloš završio tehničku školu i da je bio dobar đak, ali da nije radio. Ja sada ne znam zašto njihovi roditelji nikada nisu pokušali da zaposle svoju decu, ali očigledno da su deca imala neki problem. Slavica je radila, imala je doduše i ona nekih problema na poslu, zato što je najverovatnije ta firma došla u neke teške finansijske probleme. Raspoređena je na drugo radno mesto i ona je pokazivanju Mališinih rođaka iz revolta zbog toga htela da skoči sa Mladenovačkog nadvožnjaka, da se baci na autoput. Međutim, ja mislim da je Slavica htela da završi svoj život i svoje muke ne zbog posla, nego zbog Mališe i zbog njegovog maltretiranja. Ali su je na sreću tada kolege s posla sprečile i odvele su je kod lekara. Njoj je ukazana lekarska pomoć u smislu tako što su joj dali lek za smirenje i ona je posle nekoliko dana otišla svojoj kući, zapravo Mališinoj kući, i opet je bila izložena maltretiranju i šikaniranju. To se dešava u periodu pre njihovog preseljenja za Selters. Uvek su bili problemi u ovoj porodici i normalno da su deca imala velike stresove i da su ti stresovi ostavili posledicu na njihovo ponašanje. Ja sam ubeđen da su deca, kao što sam i rekao, i nasledila neku strašnu psihičku bolest od oca, jer Jelena je u jednom trenutku počela jako čudno da se ponaša i neke komšije su je videle jednog dana kako je prošetala gola kroz naselje. Da li je to posledica njene neke bolesti i nekog njenog psihičkog stanja u tom trenutku, to je struka samo mogla da utvrdi. Videle su je mnoge komšije i neki su pozvali hitnu pomoć. Taj nemili događaj su se svi trudili, znači u naselju, da zaborave i niko o tome nije pričao. Međutim, kasnije neki ljudi su to rekli i novinarima. Kada se sve to ovo izdešavalo, onda su počeli da sklapaju mozaik kockicu po kockicu. Nema tu sada nekog opravdanja za Mališu. Šta god da je Mališa radio, on je radio zato što je, da li zbog bolesti ili zato što je po prirodi bio nasilan, ali ako je zbog bolesti, onda je porodica i najverovatnije policija i socijalna služba ovog čoveka su trebali da smeste u neku određenu ustanovu, pa makar i ustanovu zatvorenog tipa. Ja ne znam da li takvi slučajevi postoje i na drugim mestima, ali kada sam čitao o ovom događaju, prosto nisam mogao da verujem da familija, da zajednica, komšije i svi nisu reagovali na takav način, bez obzira što žena sada kaže ne, on me nije tukao. Ma šta te nije tukao? Tukao te. Svi smo čuli kada te je tukao. I ja sam lično video da te je tukao i jurio po dvorištu. I briga me sada što će Mališa da se naljuti. Može on sutra da ubije, ne daj Bože, nekog člana moje porodice. Ne znam ja šta može njemu da kvrcne u glavu.
On treba da ide na lečenje i tražio bi od policije da ga vode na lečenje. Jer ako sam prijavio da moj komšija tuče svoju porodicu, onda mora da stojim iza toga. Jer kao član zajednice ne mogu da slušam plač neke žene i plač nečije dece. I ne mogu da prihvatim da se neki komšija, da li zbog bolesti ili zbog alkohola, iživljava nad svojom porodicom. Jer sutra mogu ja da budem žrtva ili član moje porodice. Znači, takvu jedinku zajednice treba smestiti tamo gde joj je i mesto. A to je ili zatvor ili bolnica zatvorenog tipa, radi lečenja, ako je bolestan. I ja mislim da je Mališa zapravo bio slučaj za bolnicu zatvorenog tipa. Sa njim nešto nije bilo ozbiljno u redu. Ja ne znam kako je on obavljao godinama tako važan posao na železnici. Ne znam kako sada stoji situacija sa železnicom, ali ja znam da su železničari ranije imali redovne sistematske preglede svake godine, bez obzira koji posao da radite na železnici. Jer ne može neko ko ima neku dijagnozu od psihijatra, sačuvaj Bože, da radi važne poslove, odnosno bilo kakve poslove na železnici. Može on tamo da ode i da neku skretnicu namerno pomeri i da izazove neku strašnu železničku nesreću, gde može da pogine ko zna koliko ljudi ili da se desi ko zna šta. I ne znam uopšte kako ga je njegova supruga Slavica trpela 30 godina da ga ne prijavi, apsolutno mi nije jasno. I sada kada su se doselili u novo mesto i kada su počeli da zidaju kuću i kada je naterao Slavicu ne znam kojim mađioničarskim hudinijevskim trikovima da proda svoj stan u Mladenovcu i da novac da svom suprugu mučitelju u ruke. Ja ne znam kako je mogla jedinu svoju sigurnu oazu da proda i da je u smislu novca preda svom suprugu. I ona sada opet trpi batine, maltretiraju ju najverovatnije i deca. Deca ne rade, najverovatnije zbog bolesti, jer ne mogu da verujem da Miloš koji ima 28 godina ne može da nađe neki posao u Mladenovcu ili u obližnjem Beogradu. To ne prihvatam. Jelena, pošto se već šeta gola po naselju, sigurno da ima neku ozbiljnu dijagnozu. I tako na kraju krajeva govore i njene rođake. Eto, Jelena, bez obzira što je završila školu za frizera, ona ne želi da radi, ona je lenja i ne želi da se uda. Najverovatnije da svaka sestra voli najviše na svetu svoga brata. Sestra je pokušala na bilo koji način da opravda postupke svog brata Mališe, ali ono što je kasnije uradio Mališa, to nema opravdanja. Došla je i ta crna nedelja o kojoj smo na samom početku počeli da pričamo. I bila je bukvalno nedelja 6. oktobar. Sestra od Mališe došla je da ga obiđe i da obiđe celu porodicu i da im donese grožđe. I dok su pili kafu, u dvorište njihove kuće došao je neki visoki plavi mladić koji je pozvao Mališu da izađe napolje. I oni su tamo nešto pričali i posle tog razgovora, kada je taj plavi mladić otišao, Mališa se vratio u kuću i bio je vidno nervozan. I kada ga je sestra pitala, brate, zašto si nervozan, on je rekao, pa kako da ne budem, sestro, nervozan. Evo vidiš šta mi radi ovaj moj sin, ovaj Miloš. On se u gradu zadužio za drogu i za kocku, zadužio se 16.000 evra. I sada mi je došao čovek kome on duguje zbog kocke i ja sam morao da platim 16.000 evra. A tim parama sam planirao da pokrijem kuću. I sada nemam pare. To je sada izjava koju je Mališa rekao svojoj sestri u nedelju 6. oktobra. I rekao je onako nervozan, ja više ne mogu ovako da živim sa njima i na kraju ću da ih pobijem, a onda ću i sebi da presudim. Sestra mu je rekla, ma daj, mislim, Mališa, nemoj tako, pa mislim, svaki problem može da se reši. I ona je to
shvatila da je to više Mališa rekao iz nekog revolta, a na kraju krajeva ona nije videla da je on davao neki novac. Pretpostavljala je da samo taj čovek je napomenuo možda neki dug i da je zbog toga Mališa bio nervozan. Ali ja bih hteo samo ovo da prokomentarišem. Prvo, nije mi jasno kako je mogao Miloš da duguje nekome. Jer pre svega, ako je i igrao elektronske aparate, niko ne daje na veresiju da se oni igraju. Znači, koliko para imaš, za toliko igraš. Jer zašto bi ti neko dao 16.000 evra veresije, da ti njemu u nekom trenutku možda uzmeš par miliona dinara? Veresija se ne daje za kocku. U kocki je kao i u prostituciji. Koliko para, toliko muzike. Što se tiče sada droge, postoje dileri koji nekim narkomanima, stalnim mušterijama i daju nešto na ler, ali ler od 16.000 evra nekom Milošu, to sigurno nema šanse. I mislim da je Mališa to izmislio. Sada, da li je on kockao, pa je prokockao novac od Slavičinog stana iz Mladenovca? Da li je on prokockao i novac koji je dobio kao otpremninu? Da li je on prokockao i novac od prodaje svoje kuće? Doduše, jedan deo novca je upotrebio da bi kupio kuću sada u mestu gde živi i počeo je da zida drugu kuću, ali nije mogao da potroši sav novac koji je dobio od prodaje stana, od otpremnine i od prodaje svoje kuće. Po pričama komšija, gde su živeli sada u Seltersu, kružila je neka priča da je zapravo Mališa taj koji se kocka. I moguće da je Mališa počeo da se kocka, tu nema pravila. Ako igrate elektronski rulet ili bilo koju tu kockarsku igru, ne postoji novac koji vi ne možete da prokockate za kratko vreme. Tako da moguće, pošto je novac bio kod njega, da je on nešto i kockao. Sa nadom da će da dobije više, jer ja moram da kažem, čovek je registrovani psihijatrijski bolesnik. I on je sada svoje frustracije, jer je najverovatnije izgubio novac, lečio tako što je sve žešće i žešće tukao svoju ženu Slavicu. I polomio joj je vilicu i jagodičnu kost. I ona je sa polomljenom vilicom otišla na posao. I bila je sva modra. I odmah su tamo na poslu pozvali hitnu pomoć i ona je otišla kod lekara. Naravno, lekar je pozvao policiju. Policija je došla, uzela je izjavu Slavici i ona je prvi put u životu, početkom oktobra 2007. godine, posle 30 godina, prijavila policiji svoga supruga Mališu zbog nasilja. I policija je uzela taj slučaj u obradu, predala je krivičnu prijavu tužilaštvu. Tužilaštvo je istu i prihvatilo, prosledilo je i Centru za socijalni rad i naložili su policiji da uruči poziv Mališi kako bi došao na saslušanje u policijsku stanicu. Centar za socijalni rad je preko policije tražio da se ovoj porodici kompletnoj uruči poziv da dođu u isti kako bi obavili sa njima razgovor, a na temu porodičnog nasilja koje je vršio Mališa nad članovima svoje porodice. I kažem, u nedelju 6. bila je Mališina sestra, donela je grožđe, popila je kafu, popričala je s njim i otišla je. To je žena koja je zapravo poslednja videla članove ove porodice. Sve do ulaska policajca koji je posle 5 dana ušao u prostorije njihove porodične kuće i zatekao ih je mrtve. Uviđaj je rađen do kasno u noć. Tužilaštvo je naložilo da se tela prebace na sudsku medicinu radi obdukcije i obdukcija je urađena na Vojno-medicinskoj akademiji u Beogradu. Zato što Mladenovac, za one koji ne znaju, pripada gradu Beogradu. Na obdukciji je utvrđeno tačno vreme kada su ubijeni članovi porodice i na koji način. I to je upravo bila nedelja uveče. Kada je otišla
Mališina sestra. On je posle toga otišao najverovatnije do svoje radionice, uzeo je čekić i najpre je udario svoju suprugu sa nekoliko udaraca u čelo i u potiljak. I to je uradio u predsoblju. A onda je ušao u dnevni boravak gde su njegova deca upravo gledala neki film i njihov otac je prišao s leđa i čekićem je udario prvo jednog, a onda drugog u potiljak. Posle toga odlazi do svoje spavaće sobe i iz fioke uzima pištolj koji je imao u ilegalnom posedu i tim istim pištoljem je presudio sebi. Tako ga je i pronašao policajac koji je došao da mu uruči poziv da se javi u policijsku stanicu zbog uzimanja izjave, a u vezi nasilja u porodici. Kada se desio ovaj zločin i kada je otkriven od strane policije, kako sam već rekao, sutradan su sve novine pisale o ovom događaju. Do najsitnijih detalja kako se desio ovaj masakr u okolini Mladenovca. Novinari raznih časopisa, što možete i sada da pročitate na internetu, kao što su Politika, Blic, Kurir, Novosti i ostale, uzimale su intervjue i od komšija, a i od članova porodice. I mnogi su rekli ono što su znali i na osnovu toga se zapravo sklopio mozaik kako se sve ovo desilo. Tada su zapravo i novinari, pišući članke o ovom zločinu, došli do saznanja da je ubica 6 dana pre otkrivenog zločina najavio zločin, koji je, kako je kasnije obdukcija utvrdila, i izvršio u noći između nedelje i ponedeljka. Mnogi od članova Mališine familije su za te časopise izjavljivali kako je zapravo Mališa bio žrtva svoje porodice. Zato što mu je sin bio narkoman i kockar. Pa onda zato što mu je žena bila duševni bolesnik. Te da je ćerka ko zna tamo šta. Lenja je, neće da radi. Sve to što su rekli i što su pokušali na bilo koji način da opravdaju Mališin postupak ne dolazi u obzir. Ovo što je uradio Mališa je strašno. Sada tu se postavlja jedno drugo pitanje. Da li je tu zatajila zajednica? Bez obzira što je MUP rekao da su oni odmah preduzeli mere čim su dobili prijavu od Slavice. I oni jesu preduzeli mere i kao što smo i sami rekli, došli su da mu uruče poziv za razgovor, ali to je bilo prekasno. Ja mislim da policija ne radi više na stari način i da prikuplja informacije šta se dešava na bezbednosnom sektoru koji zapravo duži određeni policajac. Mislim da je zatajila kompletna zajednica, a posebno Mališina familija, bliža i šira. Oni su dobro znali da li je Mališa bolestan ili nije, da li treba da ide na lečenje ili ne treba da ide na lečenje. I dobro su znali da li su i Mališina deca, a možda i žena, bolesni ili nisu bolesni. I bolest pravdati alkoholom u fazonu on je dobar, ali eto kad popije on zna da bude i agresivan. Te neke dijagnoze iznešene na svoju ruku znaju da budu opasne i kobne. A da je zatajio kompletni bezbednosni sistem, jeste zatajio jer pre svega ko kaže da je taj plavi mladić došao da traži neke pare? Zelenaši ne dolaze tako naivno i ne odlaze bez para još naivnije. Možda je zapravo taj mladić došao i upravo tog dana prodao Mališi pištolj. To se niko nije zapitao. Ko je taj mladić? Taj plavi mladić koji je bio navodno zbog nekog duga od 16.000 eura. To je neko koga je Mališa odlično znao i najverovatnije, eto, postoji mogućnost da mu je on tada i prodao pištolj. Drugo, ko zna koliko takvih porodica postoji koje su, slobodno mogu reći, kompletno psihijatrijski slučajevi. I one moraju da budu deo našeg problema.
i problema kompletne zajednice. Šta da je Mališa recimo imao u ilegalnom posjedu eksploziv i da se nešto zamerio tamo ovim ljudima sa železnice gde je radio i da je minirao prugu i prolazi međunarodni voz sa putnicima i odlete svi u vazduh. On je bio čuvar pruge. On tačno zna gdje treba da postavi eksploziv i da bude pravi onaj prsan iz filmova i da to digne sve u vazduh. Mi sve nešto gledamo tako, olako. To se dešava u krugu porodice i nas ne interesuju problemi. Ne interesuje nas ni nasilje nad nekim detetom. Ma ništa nas ne zanima. Bitno da se to ne dešava u našem dvorištu. Ali, dragi prijatelji, vremena se menjaju. Menjaju se i nasilnici. Ovaj čovek, on je nasilje primenio nad svojom porodicom. Ali ko kaže da sutra neki nasilnik koji je inspirisan nekom video igricom neće ući recimo u gradski prevoz i da digne neki autobus u vazduh? Zato što ga je iznervirala neka nepostojeća virtualna osoba. U ovom slučaju Mališa je mogao da ima i mitraljez i da uđe uveče u neku kafanu tamo u Seltersu i da pobije sve ljude koji se tamo nalaze. Ne može neko ko je sa takvom dijagnozom, koji se čudno ponaša, da ne bude deo našeg problema i kompletne zajednice. Moram još nešto da kažem. Ja sam ubeđen da se ceo komšiluk brine kada se nešto dešava u njihovom susedstvu strašno. Zato što se plaše tog čoveka. I ovo što mi je posebno interesantno kada je ovaj slučaj u pitanju, ovde se radi o čoveku koji se doselio pre 7 meseci. Kada se neko doseli bilo gde, da li je to veliki grad ili mali grad, komšije na jedan prvo diskretan način, a kasnije, slobodno mogu reći, i direktan način, pokušavaju da saznaju sve o njemu. Ne zato da bi pričali rekla kazala, nego iz bezbednosnih razloga. Hoćemo da znamo ko živi u našem komšiluku. A na kraju krajeva, kada se na nečiji bezbednosni sektor doseli novo lice, vođa bezbednosnog sektora je dužan da sazna sve o njemu i o njegovoj porodici i da to stavi tamo u svoj arhiv. I ja se sećam starih dobrih vremena kada je vođa sektora mogao svom komandiru da da predlog da se neko lice koje je na sektoru primećeno da boluje od neke bolesti, ali nije zbrinuto u određenu ustanovu, daje se predlog određenoj ustanovi da to lice prihvati na dalje psihijatrijsko lečenje. U Americi kada se neko doseli u vaš komšiluk, iako se čudno ponaša, vi imate pravo da pozovete policiju i da tražite od policije da sazna o kome je reč. I oni obave informativni razgovor sa njim. I ako im je čudan, imaju pravo da traže psihijatrijsko veštačenje i on može da se zadrži tamo 2 dana na posmatranju. Ukoliko se proceni da je normalan, on se naravno pušta da ide slobodno. Ako je bolestan i ako mu treba lečenje, upućuje se na dalje lečenje. Ja ne znam zašto se takva praksa ponovo ne vrati i ne zaživi kod nas, a nekada je u srećnim vremenima postojala i kod nas. Kada je vođa bezbednosnog sektora, naravno sa svojim komandirom, imao pravo da da predlog da se određeno lice uputi na psihijatrijsko veštačenje. Sada to nema pravo policija. Zato što se sada to smatra zalaženjem u nečiju intimu. Mislim, nije to intima. Kada je bezbednost čitave zajednice u pitanju, nema tu nikakve intime. Ja sam pričao konkretno o jednom događaju večeras koji se desio u okolini Mladenovca. Međutim, kao što sam rekao, te crne nedelje za samo 7 dana u Srbiji iz vatrenog oružja ubijeno je 20 ljudi u porodičnom nasilju. I to će ostati u hronici kao crna nedelja porodičnog nasilja u Srbiji. I ja se nadam da nikada neće biti oboren taj rekord.
A kada se dešavaju ta nasilja i surova ubistva, bez obzira koliko god da mi je lepo ime Mališa, barem po statistici i po pisanju štampe, konkretno portala Vreme, Mališa je jako često ime kada se vrše zapravo surova ubistva. Jedno prelepo ime, ali eto, u crnim hronikama se često spominje kao ime onoga koje je izvršio neko surovo ubistvo. Imamo, nažalost, 10-ak Mališa koji su se pojavili kao surove ubice. I mene je to baš iznenadilo kada sam to pročitao na portalu Nedeljnika Vreme. Dragi prijatelji, ako je neko, ne daj Bože, u vašoj porodici bolestan i vi to znate i vrši nasilje nad svojom porodicom, molim vas, preduzmite nešto, jer neka vam ova priča bude opomena da se ovaj događaj, nažalost, može desiti u svakom mestu, bilo gde u regionu. I na neki način svi smo mi odgovorni za nekog člana naše familije. Ja da znam da neki član moje familije, da li bliže ili dalje, boluje od neke psihičke bolesti i da maltretira bilo kog, preduzeo bi neke mere, makar i one skrivene, da se ne zna javno da sam to uradio, ali bi preduzeo neke mere sa policijom određenog mesta, tamo gde živi, kako bi istog smestio u određenu ustanovu, koja je predviđena i specijalizovana za te stvari, da mu se pomogne. Jer Mališa možda zapravo nije ni bio svestan šta je uradio. Ali svi mi moramo da imamo svest da smo članovi zajednice o kojoj moramo da brinemo. I moramo da brinemo i o bolesnim članovima zajednice. Pogotovo ako su nam rođaci. I zato nemojmo da žmurimo i nemojmo da krijemo neke stvari koje na kraju od silnog skrivanja ispadnu tako velike da se piše u celom regionu o njima. Kao, nažalost, o ovom događaju. Ne znam šta vi mislite, dragi prijatelji, o svemu ovome, ali voleo bi to da čujem u vašim komentarima. A do sledeće čudne priče, ja vas pozdravljam.